Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo raditi jedan zadatak iz analitičke geometrije u prostoru. Potrebno je da odredimo kanonsku jednačinu prave koja je zadata kao presek dve ravni. Dakle, mi imamo dve ravni koje se seku i u preseku te dve ravni se nalazi prava. Ta prava je nam u zadatku zadata kao presek ove dve ravni. Potrebno je da nađemo kako izgleda jednačina te prave. Dakle, imamo ovde ravni. Za prvu možemo kažemo da je ravan alfa, ova druga je ravan beta. U preseku se nalazi, da kažemo, ta prava p. Potrebno je da nađemo jednačinu ove prave p. E sad, što se tiče ovih ravni, svaka ravan od ove dve zadate ima svoj vektor normale. Znači, ovu ravan alfa što imamo, ona ima svoj vektor normale, možemo da ga obeležimo n alfa, i ova druga ima svoj vektor koji je normalan, na nju možemo da ga obeležimo da je n beta. Kako dobijamo te vektore? Pa dobijamo tako što gledamo ove koeficijente kod x, y i z, dakle nama će n alfa ovde biti jednako. Gledamo ovu prvu pravu, da kažemo da je prva ravan je alfa, i gledamo ove koeficijente, znači uz x je minus 2, uz y je minus 1 i uz z je koeficijent 1, znači ovde kao jedinica. E sad, isto imamo vektor koji je normalan na ravan beta. Ovde imamo komponentu uz x da je jednaka 0, jer je ovo bukvalno 0 puta x, znači imamo 0, uz y je 1 i uz z je 2. I sad, bukvalno, mi imamo ove dve ravni koje imaju svoj vektor normale, a ta prava je normalna na oba ta vektora, odnosno vektor pravca prave je normalan na oba ova vektora. Jer bukvalno imate ovako jedan vektor, imate, na primjer, ovako drugi, a tu pravu koju tražimo, ona će biti normalna na oba ta vektora. E sad, kako da nađemo mi onda taj pravac? Pa nalazimo tako što uzmemo, pronađemo vektorski proizvod od ova dva pravca, znači n alfa krst n beta, jer će nam vektorski proizvod dati novi vektor koji je normalan na ova dva zadata vektora, znači pišemo i od k, a dole ćemo imati minus 2, minus 1, 1, imat ćemo 0, 1, 2, prepišemo ovde i od, minus 2, minus 1, 0, 1, i sad rešimo ovu determinantu, znači to će biti minus 2 i, ovde će biti 0 puta j, to je 0, bit će minus 2 puta 1 je minus 2 puta k, znači bit će minus 2k, onda ćemo imati ovde se množi sa k, bit će 0, onda ćemo ovde imati minus i na kraju ćemo imati minus, odnosno plus 4j. I dobijamo da je to sada minus 3i plus 4j i minus 2k. Znači taj vektor pravca naše prave će biti minus 3, 4, minus 2. Sad dobili smo vektor pravca naše prave. Da bismo formirali našu pravu, potrebno je da nađemo jednu tačku na toj pravoj bilo gde. Ovu tačku ili ovu ili ovu. Sad, zadaci će se razlikovati, dobijat ćete malo drugčije rešenja tih pravih u zavisnosti od toga koju tačku ste izabrali. Tako da može se dobiti ogroman broj različitih rešenja za tu pravu, ali je to jedno isto rešenje. Znači, pravu ćemo da definišemo pomoću koeficijenta pravca i jedne tačke. Sad, u zavisnosti od toga kakvu tačku uzmete, takva će biti jednačina, ali to je bukvalno sve jedno te isto. E sad, ta tačka koju biramo će se nalaziti na pravoj, a ta prava se nalazi u preseku ove dve ravni. Znači, rešimo sistem jednačina ove dve ravni i onda ćemo dobiti tačku. Ja ću na brzaka da prepišem taj sistem, znači minus 2x minus y plus z minus 2d jednako 0. Znači, ideja da rešimo ovaj sistem, ovde imamo y plus 2z minus 1d jednako 0. E sad, recimo,
možemo ove dve jednačine da saberemo i onda kada bismo ih sabrali dobijemo minus 2x, ovdje imamo minus y plus y, kad se to sabere dobije se 0, plus ovdje imamo c i 2c, to je 3c, minus 2 i minus 1 minus 3 da je jednako 0, odnosno ovdje ćemo imati, možemo ovo 2x da prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je 3c minus 3 jednako 2x, podelimo jednačinu sa 2 celu i dobit ćemo da x jednako 3c minus 3 pa kroz 2. Znači ovdje smo x izrazili preko c, ajde iz ove recimo y da izrazimo preko c, znači odavde iz te jednačine će y biti jednako 1 minus 2c. I onda dobit ćemo neku tačku na toj pravoj koja će se zvati na primjer P, koja će imati svoju x koordinatu 3c minus 3 kroz 2, imat će svoju y koordinatu 1 minus 2c, imat će svoju c koordinatu naravno c. I sad ako mi hoćemo dobijemo našu tačku, možemo da izaberemo za c bilo koju vrednost 0, 1, 2, 5, minus 8, šta god. Ajde, možda je najlakše da izaberemo 0 ili 1, ja ću izabrati jedinicu. I onda kad izaberete jedinicu, pitate se koliko je onda ovo 3c minus 3, ako umjesto c stavite jedinicu, znači imate ovako 3c minus 3 kroz 2, a vi umjesto ovog c pišete jedinicu, znači to će biti 3 minus 3 kroz 2, to je 0 kroz 2, odnosno 0, znači x koordinata će biti jednaka 0, ovdje opet umjesto c stavite jedinicu, to će biti 1 minus 2 puta 1, odnosno 1 minus 2, to je minus 1, i rekli smo da je za c jedinica. I sad bukvalno imamo ovaj vektor pravca, imamo ovu tačku i možemo da formiramo našu jednačinu prave. Dakle, jednačina prave će biti jednaka. Uzmemo i dole ispišemo ove koordinate vektora, dakle minus 3, 4, minus 2. Gore napišemo x, y, c i sad gledamo ovu tačku. Pošto je tu bila 0, onda nećemo pišemo ovdje x minus 0, samo ostane x. Ovdje ćemo pisati y minus minus 1, to je y plus 1. Znači, bukvalno prepisujete gore ove koordinate tačke, samo obrćete znak ovdje jedinica. Vi ćete gore napišete minus 1 i dobijamo kako izgleda naša jednačina prave koja se dobija u preseku ove dve ravni. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!